U jednom malom mestu na jugu zemlje, u kući bez ikakvog sjaja, živeo je čovek po imenu Jovan. Bio je tih, radan, od onih koji nose svoje boli duboko u sebi, tako da čak ni najbliži ne znaju koliko to ume da boli. Radio je kao vozač kamiona. Danju bi tovario, noću vozio. Nije se žalio. Nikada. Čak ni kada mu je žena umrla iznenada, na rukama, dok je spremala doručak. Srce, rekli su. Umor, rekla je tišina. Ostao je sam sa 2 sina, Dušanom i malim Nemanjom, koji je tada imao svega 4 godine. Prva godina je prošla u tišini, druga u borbi, treća u pukotinama koje su se širile bez glasa. Dušan je počeo da izostaje iz škole. Nemanje su stalno oči bile crvene. Komšije su govorile: Jovan je dobar, ali izgubljen. I bili su u pravu. Bio je izgubljen. Ne od ljudi, već od sebe. Jedne noći, nakon još jedne duge ture, vratio se kući i zatekao sve pogašeno. Tišina je bila neprirodna. Ostavio je torbu kraj vrata, ušao u sobu i video papir na stolu. Pismo. Rukopis Dušanov. Tata, ne bežim od tebe. Bežim od toga što ne pričamo. Od toga što nismo više porodica. Nisam znao kako da ti kažem, da i meni boli. Možda ću se vratiti. Samo nađi sebe pre nego što izgubiš i Nemanju. Pismo je držao u ruci 3 dana. Bez hrane, bez reči. Samo tišina i to gorko pitanje. Da li je ovo sve što sam mogao biti kao otac? Narednih meseci Jovan je prestao da vozi. Počeo je da vodi Nemanju u školu, da mu čita pred spavanje. Počeo je da razgovara tiho, sa sobom, sa ženom na slici, sa Bogom. Počeo je da piše pisma Dušanu, iako nije znao gde da ih šalje. Nakon godinu dana stigla je razglednica. Kratko. Čuo sam od učiteljice da vodiš Nemanju u školu. Dobro je. Počinješ da ličiš na tatu. Još uvek nije kasno. Plakao je prvi put otkako mu je žena umrla. Ne pred ogledalom, ne pred decom, pred sobom. I to je bila najveća hrabrost koju je ikada pokazao. Danas, 15 godina kasnije, kuća u kojoj je nekada sve utihnulo ima nove prozore. Ne one staklene, već one koji se zovu razgovori, oproštaj i tiha prisutnost. Dušan dolazi vikendom, Nemanja studira psihologiju, a Jovan sedi na terasi i piše. Ne pesme, ne romane, piše pisma drugima, sebi i svakome ko zaboravi koliko su reči važne, dok još imamo kome da ih kažemo.